Idemo na Beer Fest. Anđela je tamo. Kakva je situacija? Sutra počinje festival piva. Da vidimo da li je sve po planu i programu. Kakve će mere biti za dolazak na sam festival? Anđela, izvoli. Tako je, konačno Beer Fest od 19.30 časova. Koncert će otvoriti grupa Bijelo dugme, a upravo možete vidjeti kakva je situacija. Radovi su u završnoj fazi. Narednih dana nastupaće izvođače poput Top 011, Kerbera, Sarsa, Nevernih beba, kao još mnogo mnogih. Ulaz je dozvoljen uz potvrdu o kompletnoj vakcinaciji, dve doze ili uz negativan PCR test ili uz dokazu antitelima za one koji su preležali koronavirus. Još jednom da napomenemo za sve ljubitelje dobre muzike, sutra Bijelo dugme od 19.30 časova. Toliko za sada od nas.